Vratili smo se u šumu po danu, idemo da nađemo pećinu kako bi večeras bilo mnogo lakše da je pronađemo. Spremni smo i sigurno ima jedno 500 metara da idemo peške dok ne naiđemo na nju i ja se iskreno nadam da ćemo je naći. Evo samo da vidite kako to izgleda po danu, jer noću ne može apsolutno ništa da se vidi jer je okolo skroz mrak. Ovdje definitivno ne bi mogla da se prođe autom zato što je svuda okolo neko granje. Nema šansa auto ovdje da prođe. Piše da je strogo zabranjen pristup pećini, opasnost od obrušavanja, što znači da smo mi jako blizu pećine. I pogledajte, ovo sve može svakog časa da padne. Aja, jel može tu da se uđe uopšte? Da, evo. Stvarno? Tu da se uđe. Penjamo se sad gore. Ljudi, ljudi, evo je pećina. Ovdje dolazimo večeras po mraku. Možemo da uđemo znači ovdje i da se ide levo. Pogledajte, ovo ljudi, sve ovo je pećina. Ljudi, ovo jako izgleda jezivo. I zamislite sad po mraku da dođete ovdje. Morat ćemo jako da pazimo, ovo će biti jako opasno. Tako da ćemo morati baš da pazimo. Sad sam zapamtio gdje se pećina nalazi, dolazimo po noći i idemo da vidimo šta se sve u toj pećini nalazi i šta ta pećina krije. Ljudi, vratili smo se u šumu, znači sada je, koliko sati, Tijana? Sada je 1:16. 1:16, vidjeli ste prvog, ali da, vratili smo se sa pojačanjem, tu je giga. Jer smo juče bukvalno presravili se, nismo smjeli da idemo dalje sami. Uglavnom, ja sam danas bio, kao što ste vidjeli sad u prethodnom periodu. Vidjeli ste da sam bio danas u šumi, išao sam da nađem tu pećinu, vidjeli ste kako pećina izgleda po danu. Dovoljno jezivo izgledalo i po danu, tako da sad će još jezivije da bude. Probat ćemo da uđemo u nju, da vidimo šta se tu sve nalazi, mada ja ne znam koliko duboko u tu pećinu može da se uđe, ali to ćemo sad sve zajedno da istražimo. Ja nisam danas ništa hteo preterano da gledam, sem da vidim gdje se nalazi i to je to. Želite nam sreću. Ovo ljudi. Ovdje postaje put sve gori zato što puno ima drvlje i kamenja po stazi i baš polako. Inače, doći ćemo do jednog dela, doći ćemo do jednog dela gdje je baš otežano da se ide. Ali giga koji ništa, ono kao u fazonu, sova, a mi, brate, govno mi se sledilo. Pa samo da ne padneš negdje, da ne slomiš nogu i sve ostalo je okej. Mada giga imao prvu pomoć, tako da sve lagano. Inače, idemo, znači ja se trenutno smijem. Za uskoro ćeš da plačeš, opušteno. Opušteno samo. Inače, ljudi, nešto je bilo preko njene pace. Ja se nadam da to ne znači da si ti prva. Ćao. Ju. Opušteno. Ju, evo, gotovo je, gotovo je, bukvalno. Ovo je članak, sad stvarno mora da. Niko je ne može ubiti kao što će samo sebe da ubije. Šta je bilo? Šta tu ima da se pokaže? Sjekli su to drvo. E, gledaj. Da vidim. Znaš šta je ovo? Ne. Od jelena i tragova. Šta? Da, da. Kako misliš? To, na to ti srndać jelenske i roga, evo, češ od drve. To ti to. To. Kako potaj? Ovo. Stvarno. Ajde. Stvarno? Jadan. Pa nije jadan, brate, češa se, koji pa, ti što se to češeš. To ti on menja, to je bugom kopijer je, on menja rogove. Brate, zamisli kao, sutra izađe u novinama, poznati tiktokeri, poginuli, ubila i divlja svinja u šumi dok su istraživali. Samo da znate, Miloš će da bude. Tijana, kad umreš ništa ti nije, niko ti nije kriv, mrtva si kao. Jesno, ćeš biti kriv i tad ja ću da te progonim. Mi, ladno, ne možemo da pronađemo put koji sam ja danas kao zapamtio. Znači da ga nisam zapamtio, izgleda da smo promašili skretanje. E da se mi vratimo nazad, da nađemo pravi, vrate, put. Nije ovo, ovo, nema šanse. Nešto ide ka nama, Tijana. Tijana. Vidio sam svjetlo iz... Mislio sam da ja sijam pa da se kao pravi ocija od fara od moga auta, ali nije. Ima nešto gigo. Meni si gleda ti onako da neko ide ka nama. Sve gami, sve gami. Ali stvarno ne zvezam se ni malo. Ljudi, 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 evo ga. Evo ga ljudi, strogo zabranjen pristup pećini, opasnost od odrona. Znači da je pećina tu negdje. Bila je sa one tamo strane. Izgleda da je gore, ljudi. Gore. Izgleda da je gore, izgleda da je gore. Temo gore? Jeste. Nijem. Mora da je tu, Tijana. Znači, bila je sa desne strane. Sad ćemo da nađemo i stižemo uskoro u pećinu. Evo ga, bukvalno, sad se sjećam jer mnogo, mnogo je grana bilo danas, evo vidiš. Mnogo grana je danas bilo kada smo išli ovuda. I to me jedino bunilo zašto toga nema sada. Evo ga je znak. Samo smo sa druge strane. Evo ga, znak da je strogo zabranjen pristup peći. Daj još ruku. Daj. Daj. Hajde. Vidi ovo. Ma voli, ne.
Da. Samo, pazi, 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 pazi. Polako sam. Da, nemoj neki rang da potreš, ti ne ruku. Ovo zbetno mi ništa ni ne znači. Juj, uvijek će ulazim u pećinu. Malo je zeznuto. To je dobro. Meni ovo izgleda jako cool. Iskreno. Koliko je ljudi cool kada stojite bukvalno u pećini i vidite, mislim kao da imate krov nad glavom, bukvalno. Jako je zanimljivo. Htio sam da idem dole. A ja mogu da se zavučem dole. Možeš ti zavući dole, nije to problem, ali ću ti pasiti cijelo na glavu. Ljudi, zato što pogledajte, puklo je ovdje. Nemoj da udaraš, još će se sve obrušiti na... Puklo je ovdje, vidite kako je celom dužinom gore puklo. I to može da se vidi, vidi. Joj, nemoj Gigo, nemoj, možda to je... Možda je to kockica koja... Nemoj Gigo. Nemoj, Miloša, kuda ideš. Misliš? Da ne idem. Da se ja pitam, ja ovdje protjer. Ja idem. Idemo, Gigo, ići sa mnom. Ha? Šta? Može da se ide gore? Ajde, ovo je duboko. Jel jeste? Ajde, duboko. Jel smiješ da odemo? Polako. Joj, živote. Ovo je samo što ne padne. Ovo je bukvalno samo što ne padne ovaj deo. Ja sam unutra. Ne znam za vas, ali ja sam unutra. Ja bi ljudi ovdje na keca mogao da prespavam. Ako želite taj video gdje ću da prespavam u ovoj pećini, 10.000 lajkova minimum znači i lagano ću spavam u ovoj pećini. I ako ima rizika da nas napade neka životinja i da se ovo sve obruši na nas i... Ne znam. Ja bih mogao iskreno. Meni je jako udobno delo onaj deo gdje se zavučeš. Bukvalno zamisli tu sad legneš, staviš ćebe, staviš dole nešto mekano. Brate, uvučeš se. Blago životinjama, iskreno. Evo ljudi, znači 10.000 lajkova, ja ću u ovom delu ovdje da spavam. Bukvalno ću tu da prespavam. Bolje izlazite odatle što pre. Ajde Miloše. Miloše, ajde požuri. Miloše, bolje požuri što pre nego što se to nije obrušilo na tebe. Polako, samo molim te. Dobar, mi ja. Šta je bilo? Joj! Gigo, ajde, molim te. Da, Miloše. Čekaj. Jao, aj, nemoj da si ilaziš. Izvrnuo sam članak izgleda. Jao! Jebem ti pećinu da ti jebem. Šta se dešava, Gigo? Izvrnuo sam članak. Malo izvrnu nogicu. Aj, joj! Aj, joj, izvrnuo sam članak izgleda. Aj, aj. Vidio, ova noga mi je skroz upala u ovaj kamen. Ja, kako ću voziti kući? Ja ću, koliko boli ti, Tijana? Samo da odemo što pre, Miloše, odavde. Ja sigurno sam polomio nogu. A? Brate, ja sam sigurno polomio nogu. Gigo... Aha, kako ćemo sad izaći gore? To, fantazija. Kako ćemo? Ja mogu obuti patiku nekako, ne? Nema šanse sad od zavoja. Ljudi, znate vi koliko ovo boli? Ja ne mogu da pomerim članak. Bukvalno ne mogu da pomerim. Ja sam sigurno to slomio. Isi, sam ću malo lugano. Da slomio ne mogu. Možeš pomerati prste? Da. Nisam ništa radio, sam malo lugano. Tiši ove pećine i šume. A lepo sam ti rekla da ne ideš tamo. Morao sam, i kako dobro izgleda. Ja ću ovdje doći da spavam svega mi. Aha. Samo kad mi prođe ovo. Posle ja brzo u zranu. Pa kako ću sad s jednom nogom da skakući? Jebem li, kako ću to izvesti? Ne znam. Mogu, Gigo, nema šanse, znaš koliko me boli? Ne mogu, jako je sitno kamenje ovdje. Ajoj, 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 ajoj. Samo gore, sve gore, gore. Sve gore, gore. Pijana, sad daj ruku. Kamenje bode u patici. Upalo ti kamenje. Stavi kad tebe moram da zrinjam. A što ste mene ostavili na jednoj nozi da balansiram? Evo ga ljudi. Stigli smo polako do auta. Čekaj, čekaj da ja ću. Moram se krenuti guzno. E tako.
Ajde, uvodim ga samo u auto. Ajde, još nazad. Možeš, Miloše. Ću sad voliti da vozim. Moramo da idemo u hitnu da snimim zglob Tijana, imamo se kao da se polomim. Ništa, ljudi. Mi sada idemo, Miloše, vozim na hitnu. I... ja ne mogu da vozim, nema šanse. To je to, ljudi. Ništa, javljamo se nakon naravno videa.